Ostavkom direktorke Pančevačkog vodovoda Milice Radovanović rečenicom da politika i voda uvek daju loše hemijske reakcije, nastavljena je priča o tome šta se to dogodilo u Pančevu prošle nedelje i da li je voda zaista bila neispravna. Ovo pitanje za oko 100.000 građana Pančeva samo dodatno podgreva sumnje u funkcionisanje institucija u tom gradu. Da podsjetimo, 5. juna Pančevački zavod za javno zdravlje izvestio je vodovod u ovom gradu da je povećana količina trihalometana u vodi i da bi trebalo obavestiti građane da ne koriste vodu sa vodovodne mreže. Tri dana nakon što je to učinjeno, rasplet. Dakle, ni potencijali praktično kada bi se radili gde se primenjuju ekstremno visoke doze hlora praktično gde se gleda najgori mogući scenario, ja mislim da ne bismo dobili 300 mikrograma po litri trihalometana. Tako da je pretpostavka neka naša da se verovatno radi o nekoj analitičkoj greški. Pre ove tvrdnje stručnjaka na konferenciji za novinare koju je organizovalo gradsko vodovodno preduzeće, analize tri institucije Zavoda za javno zdravlje u Pančevu i Beogradu i Instituta za javno zdravlje Batut pokazale su da su količine trihalometana u vodi smanjene na nivo koji je dozvoljen zakonom. Pa ja mogu da kažem da greške nije bilo. Znači, mi u ovom periodu nismo radili analizu trihalometana ni u jednoj drugoj vodi. A voda koju smo analizirali doneta je u standardnim sudovima, uzeta na standardan način. Mi smo laboratorija koja je akreditovana da uradi analizu ovog parametra. I o tom učinjenom nalazu postoji zapis, grafički zapis na kome piše datum, na kome piše, dakle, sve to mašina napravi za svaki od uzoraka koji se analizira. To je materijalni dokaz da je to odrađeno i da su te koncentracije tolike. Iz Zavoda za javno zdravlje Pančevo tvrde da se stanje u vodovodnoj mreži popravilo ispiranjem, dok u javnom preduzeću Vodovod tvrde da je to nemoguće i optužuju drugu instituciju za širenje panike. Mi smo putem javne nabavke izabrali Gradski zavod za javno zdravlje Pančevo da navrši ove analize i verujte mi, do sada nikad problema nismo imali, a problemi su počeli od februara meseca. Vodovod je uvijek imao stabilnu vodu. Mi nikad nismo imali bakterije i mi nikad nismo imali fizičko-hemijske parametre koji su pokazivali ovakva odstupanja. Pa šta se to onda dešava? Pa evo, gospodin je objasnio. Evo, objasnio vam je, ne znam, mislim da mi je profesor Božo Dalmac je objasnio. Znači, analitika. Da je greška. Znači, ako vidiš grešku, proveri. A nemoj da... Jer Španija koja između ostalog mi imamo ugovor po kome Zavod za javno zdravlje u roku 24 časa u pismenoj formi mora da nas obavesti o promjeni kvaliteta vode i da nam naloži mere koje mi treba da preduzmemo. Na pitanje da li će neko snositi odgovornost za to što su dva dana Pančevci morali da kupuju ili da koriste vodu sa cisterni postavljenih u gradu, odgovor nadležnih je da će sve činjenice utvrditi policija, a pozvana je i Bezbednosno i informativna agencija. Pre nego što je podnela ostavku u intervju u Istinomeru, Milica Radovanović negirala da u ovoj pančevačkoj aferi ima odgovornosti vodovoda. Procedura s naše strane je ispoštovana i mi drugačije nismo mogli da postupimo. Odgovornost bi bila na nama ukoliko ne bi priznali rezultate koje je eminentna kuća s kojom smo mi sklopili ugovor nama dala, razumete? Pitanje odgovornosti je tu jako važno zbog samog poverenja građana i sami znate ove slučaje. Pa odgovornost, to je već u... Jako. Ja bih volao da, mislim da se vratim tamo, mene čekaju profesori, ne mogu više da dajem izjavu. Znači, odgovornost nije na vodovodu. Kako je posle ovakvog stava ipak došlo do ostavke direktorke vodovoda? Odgovor se možda može naći u političkim previranjima u Pančevu. Radovanovićeva je na funkciju postavljena kao demokratski kadar stranke koja od sredine prošle godine zajedno sa Srpskom naprednom strankom čini vladajuću koaliciju u Pančevu. Naime, pored Lige socijaldemokrata Vojvodine, koja je praktično pored SPS-a jedina opozicija u gradu, ostavku direktorke vodovoda tražio je deo Srpske napredne stranke, što budi sumnju u postojanje frakcija u toj stranci i pokušaj vraćanja SPS-a u gradsku vlast. U svim strankama, u Republici Srbiji, u gradovima, postoje razna mišljenja u smislu, možemo to da kažemo, frakcije, struje, tako da one informacije koje dođu do novinara, to su možda nezadovoljne grupe iz neke frakcije, iz neke stranke, to je kod nas... Da li hoćete da kažete da su nas u ima nekih frakcija u Pančevu? Ono što želim da kažem u Pančevu, da koliko znam, gradski odbor je jedinstven i da donosi sve odluke jedinstveno, da je bila izborna skupština pre par meseci i da SNS u Pančevu deluje
i dejstvo i ujedinjeno. Politička postavljenja su pogrešne. Znači, isključivo stručnjaci i profesionalci, pogotovo kada je vodovod u pitanju, to je najfiniji deo, najosjetljiviji deo grada Pančeva. Liga socijaldemokrata Vojvodine, pored ostavke direktorke vodovoda, ne odustaje od zahteva da i sam gradonačelnik podnese ostavku, kako kažu, ne samo zbog najnovije zabrane vode za piće. Naime, problemi sa vodom u Pančevu postoje od februara ove godine. U aprilu je Zavod za javno zdravlje uočio hiperhlorisanje, zbog čega je Pančevcima takođe bilo zabranjeno konzumiranje vode. Uporno postavljali pitanja, recite nam šta je uzrok pojave bakterije. I uzrok svega ovoga. Oni i dan danas govore da ne znaju šta je uzrok pojave bakterija na postrojenjima, a po svemu ovome vidimo da ne znaju ni kako sa tim da se bore. O lošem stanju vodovodne mreže u Pančevu svedoči izveštaj Instituta za javno zdravlje u Nišu, koji je sredinom aprila izvršio vanredni sanitarni nadzor nad centralnim vodovodom Pančevo. U izveštaju između ostalog stoji da je stepen održavanja vodnih objekata nizak, da se njima nestručno rukovodi, kao i da su ulaganja u vodovodnu mrežu mala. Sada već bivša direktorka Pančevačkog vodovoda na naše pitanje šta se učinilo povodom ovakvog izveštaja, negirala je nalaze instituta iz Niša. Ako baš hoćete da znate da isti institut za zdravlje Niš nam je tražio 2 miliona za pranje rezervoara, a Beogradski vodovod 300.000. A pri tome su od nas tražili da kupujemo neke granule za hlorisanje, koje smo morali da kupimo da bi smirili strast. Znate, ovde se radi verovatno o nekim ratnim profiterima, tako da ne bih više komentarisala. Dobro, dakle, vi negirate da postoje bilo pa... Negiram, jer u tom trenutku kad su gospoda bila na našem postrojenju, mi smo prali rezervoar. Negiranje toga da li neko nešto video, da li neko nešto stvarno uočio, to je sad neka priča koju ja ne razumem, ali u svakom slučaju oni koji su napravili taj higijensko-sanitarni nadzor mogu to da brane. Da li je ovako neki vrlo ozbiljen izveštaj Institut za javno zdravlje dostavljen gradskoj upravi? Gradskoj upravi, zapravo skupštini, komisiji koja je vršila ocenu stanja i dešavanja na postrojenju vezano za epizodu za zabrane vode za piće, njima je dostavljeno. Dostavljeno je štabu za vanredne situacije jer je tako traženo. Verujte mi, ovde odgovorno tvrdim da gradski zavod, ako je to angažovao, meni takav dokument nikad nije dostavio. Ja ovo sada prvi put čujem od vas. Kabinet gradonačelnika i ja kao gradonačelnik takav jedan izveštaj nismo dobili i prvi put čujem za to. Zašto mi nisu dostavili, to stvarno morate njih da pitate. Ipak, gradske vlasti videle su izveštaje nadzornog odbora javnog preduzeća Vodovod Pančevo, kao i komisije koja imala za zadatak da utvrdi razloge i odgovornosti za pojavu veće količine hlora u gradskoj vodi za piće. U tim izveštajima piše da je do takve situacije došlo pre svega što je zatajao ljudski faktor, odnosno zbog neodgovarajućeg reagovanja zaposlenih u Pančevačkom vodovodu. Dok se povodom ovih navoda nije reagovalo, vlasti najavljuju osnivanje novih komisija koje će utvrđivati šta se to dogodilo i u aprilu i u junu ove godine u vodosnadbevanju Pančeva. Do rezultata rada tih komisija najnoviji izveštaj Instituta za javno zdravlje Batut pokazuju da je u Srbiji svaki drugi vodovod neispravan, a da je situacija najgora u Vojvodini. Od 42 gradska vodovoda standard ispunjava jedva 7.